Dobar dan i dobrodošli. Daleko smo od 8. marta praznika žena, a tu smo nekako nekoliko dana posle onog dana zaljubljenih, ali žene ne prestaju da budu predmet našeg interesovanja, predstava žena. Na programu Niškog kulturnog centra u onom muzičkom klubu 81, prvi put jedno pozorište gostuje i na taj način izvodi predstavu u tom nekada davno jako kultnom gradskom prostoru. Sve se to dešava, dakle, u subotu od 20 sati, a dan ranije u amfiteatru Filozofskog fakulteta jedno zanimljivo predavanje, ponovo su predmet interesovanja žene, predavanje, kaže, Histerija kod ženskih likova, Henrik Ibsen. O svemu tome što radi Ljiljana Milanović-Blagojević, Niški kulturni centar, u narednih 20 minuta. Ljiljana, dobar dan, dobro nam došli. Žene su uvek predmet našeg interesovanja i uvek su aktuelne, pa kad imamo dva programska sadržaja u dva dana, tim pre eto dobrog razloga da Nišlijama i žiteljima Juga Srbije približimo ovu priču. Hvala vam na tome što mogu da publici predstavim nešto što nije baš uvek uobičajeno da lako shvatite. Jer kad nešto počinjete, onda svako ima i po neko pitanje dodatno. A da biste mogli svima da odgovarite, vaše emisije su naše veliko blago. Ana Furs je velika rediteljka jednog vrlo određenog pozorišta, Teatar Golden Smith u Londonu. Ona i predaje i ona je sa našom glumicom, kad kažem našom, govorim i o nekom poreklu, davno je ona otišla iz našeg grada, ali naravno ovde je rođena i zato i govorimo tako, Maja Mitić, koja je pre 3 godine i počela da daje svoj doprinos svom gradu i raduje se tome kroz taj Nišvil teatarski deo festivala. Ovo je potpuno odvojena priča, znači Maja dolazi sa engleskom predstavom, vraća se u svoju zemlju i naravno planira da to negde živi u Beogradu, da to negde u beogradskom nekoj manjoj sceni izvede. Zašto? Naravno, neću da kažem da sam je puno ubeđivala, ali dogovor je postignut i mi ćemo kao eto prvi program takve vrste pozorišne redakcije imati u našem prostoru. Prostor je divan. Glumica je tu već više od 2 nedelje. Svakodnevno su probe u toku. Ono što je jako važno, to je da pozovem sve one koji mogu da pomognu, mi nemamo grejanje u tom prostoru, pa se onda... Što je bez grejanja? Ona velika sala NKC bez grejanja? Snalazimo se mi sa kaloriferima i ništa nije nepremostivo. Mi imamo organizatore koji u nemogućim uslovima stvaraju potpunu čaroliju. Scena je bila oguljena, još uvek sala nije zaživela, ali zato kolega Saša Ristić je kupio čovjek farbu i scena blista. Tako da Maja može sve svoje čovjek... Unišlju poznate kao Šveki. Pa naravno. Tako da kažem, pojedini ljudi su zaista od neprocenjivog značaja, zato što vi kad imate jednu uređenu sredinu, onda možda i ne primetite koliki je čiji doprinos. A kad to treba da se organizuje, imam ja iskustva sa našim Švekijem još i to ne mogu da ne pomenem i volimo o tome da pričamo. Kada je umetnost davanja počinjala, mi smo imali dogovoreni koncert sa Nigel Kennedyjem, koji donosi neke milionske cifre u eurima i u pitanju violine na koje on nastupa. I to radimo u sali Doma vojske. Naravno, prostor škripi. Sad mi govorimo o vrhunskom violinisti i o nastupu. Showmanu, jednom genijalnom prostoru. Tako da, ja bih voljela da vam Šveki... Bina škripi, je li tako? Škripala je... I šta kaže...
Saša Ristić je sa savetima nekih svojih prijatelja, stručnjaka, to rešio. Na neki vrlo zanimljiv način, ali kažem, ja sam nedavno saznala i koji je to način, ali to je bilo perfektno. Publika je uživala i koliko smo uspeli, eto, dali smo i neki doprinos da se taj prostor Doma vojske tada i sredi. Ali sad se vraćamo na naš prostor. Znači, naš prostor, naravno, nedostajemo puno toga, nemamo cugove, nemamo još uvek dovoljno ove tehnike, ali zato imamo prijatelje. Pa ono što nam je potrebno od stručne pomoći, a tu su saradnici iz pozorišta kojima i mi uskačemo kad treba, tu su festivalski saradnici, tako da smo svi na istom zadatku. Mali tim, ali sa puno rada. Znači, ovo je premijerno izvođenje ove... Ne mogu da kažem da je to monodrama, jer ovo je jedan posebno angažovani teatar sa puno scenskih pokreta, po čemu inače angažovanje Maje Mitić poznato je u beogradskim pozorištima, sa puno iznenađenja pričamo jednu priču koja je neke davne, 1888. godine, pokrenuo taj čudesni Norvežanin Ibsen i koja do dana današnjeg je ostala da se izučava i da bude jako, jako bitna. Zašto? Pa zato što se mnoge stvari u tom nekom odnosu prema ženama, samoj ženi, ne mogu da kažem da je tu nešto drugo utiče, ali da se mnoga situacija nisu ništa promenile. Neke jesu, naravno. Tada su u to vreme žene, naravno da su sklapani brakovi po dogovoru, naravno da su one govorile supružnicima vi i sve ostalo. Kako to glupo zvuči u nekim serijama, ljudina kao vi. I roditeljima na persi, mislim. Upravo je interesantnije još da je dramski pisac pokrenuo pitanje to, ajde, možemo ga nazvati feminističko, ja mislim da je to jedno vrlo ljudsko pitanje, a to je kako je to moguće. U trenutku kad žena osjeća tu nezadovoljstvo, želju da se oslobodi svih tih nameta, tortura i sve to nosi, znači, jedan ništa ne može sama da postigne. Znači, govorimo o biću, ne znam, drugog reda u tom kontekstu. U tim momentima je i tada, u tom periodu, a možda i mnogo kasnije, ali to ne bi govorila o tom jer nemam potvrde takve vrste da bi sad ja pričala o ovoj. Oni je šalju na snimanje, na rengene, nešto s njom nije u redu, znači ako nemate poštovanje. E, Ibsen je iznad Strindberga po tome i kažem njegovo interesovanje kod i dramaturga i kod glumaca i uvek izaziva tu potku. E, upravo u ovome, znači kao i svim ostalim tekstovima, mi ne postavljamo Šekspira kao što se postavljao baš tad. Nikita Milivojević je postavio Šekspira sa muzikom na sceni, znači Šekspir i džez je jedna vrlo hrabra odluka, ali je po meni bila sjajna. Znači i ove dve dame sa još i pomoć scenografkinja, muzika, jedan evropski spoj, su napravile predstavu koja se bazira na Ibsenovoj Dami s more, ali koja mora da doda upravo ovo o čemu ste vi malo pre razgovarali dok sam ja u hodniku čekala da uđem. Znači, ekologija. Govorimo i o moru kao ne o zagađenosti životinja ili nečega, nego o tim tonama plastičnih kesa. Ne možete više to da preskočite.
Pozorište jeste uvek i uvek će biti angažovano i sve to što nam ostaje kao nešto jako, jako važno od tih velikana koje nikada nećemo ni prevazići, znači uvek će se igrati na našim scenama. Mi, nažalost, imamo i mnogo novih situacija. Tako da, eto, bez otkrivanja tih i tih momenata, pričamo o jednoj živoj, jako živoj interakciji sa publikom. To je, ponovit ćemo više puta, to je subota, Niški kulturni centar, 20 sati. Dakle, Ibsen na sceni kroz predstavu Žena. Žena more. Žena mora, da. Da. To je, po Ibsenu se drama zove Dama s mora. A ovo je Žena mora. A ovo je Žena more, prosto je kao... Veza neka. Neka, samo mala promjena u njihovom dogovoru. Ja ću vam sada dati jedan flyer. Ali dan ranije, na Filozofskom fakultetu. Nisam još stigla da ovdje izvadite. Dobro, hvala. A pošto mi naše novinare pozivamo... Onda ovdje imate više informacija. To su karte za naše goste. Znači, to je najvažnija stavka što predstavljamo više stvari. Znači, i taj angažovani teatar i što sa tom malom scenom krećemo. Kad kažemo mala scena, onda se setimo samo da smo veliki Nebojša Bradić i uz njegovu pomoć da smo pokušavali da Nišlijama predstavimo, da vidimo reakciju tih malih pozorišnih formi. Reakcija je bila sjajna, ali mi nismo puno odmakli. Uvek je taj prostor, nešto važno. Sad smo odlučili da to sklonimo sa strane i sve što nedostaje, znači, biće obezbeđeno i ukoliko naša publika kaže da, to je prava stvar, onda ćemo imati zaista puno i angažovanih predstava uz predstave male pozorišne forme. Ja mogu odmah da vam najavim tri predstave koje su male pozorišne forme koje će se igrati upravo kod nas, tako da, eto, vaš muzički klub će ponovo imati taj kultni moment. Publici malo neobičajno kad čuje subota je. Ne, za pozorište je sve normalno. I mislim, to je idealno vreme, subota. Ja nisam odlučivala, to je umetnica... Petak i subota je po meni najidealnije vreme za svako dešavanje. Umetnica je odlučila o datumu, njoj je to bio neki divan datum, 22.02.2020. I to je sve što ćete ispoštovati, znači, kad su umetnici u pitanju. Dakle, pričat ćemo mi još do petka najavljivati Žena more. Aha, vi hoćete i da se vratimo. Danas, danas ljubaznošću Jakupa Medijane, mi imamo mogućnosti i da gospođu Anu Furs iz Londona. Ona dolazi i da bi 2-3 dana radila sa Majom na predstavi, jer predstave ponovo se vraćamo, uređeno na engleskom. Nije lako sad prevesti to i postaviti. Znači, mučilo se Maja, ali nadam se da će Ana Furs biti zadovoljna. Maja, to radi punim srcem. Da, jako, jako je uporna njoj, ne postoje za nju praznici, vreme i ostalo. Sve vreme je otvoren kulturni centar i sala za vežbu. Eto, kažem, sada je potpuno neverovatno da ne iskoristimo jednu tako značajnu ženu. Tako da, kažem, večeras se nju čekamo na aerodromu, dovozimo je u Niš i u petak smo dogovorili, zato što se studenti oslobađaju ispita, da ona održi, da li će to biti studenti anglistike u većem broju ili studenti književnosti, o tome će oni odlučivati i pozvani su svi, naravno, kao i vi. To je njena tema omiljena, znači ta histerija kod ženskih likova, to je ta pobuna žena da se nešto
promeni u njihovom životu, jeste se sigurno... Kako je to originalno definisano? Pa, upravo ja zaista ne bih mogla da... Ja tu histeriju doživljavam pod navodnicima. Naravno. Jer po meni je žena jedno jako suptilno biće, a sad to je kao i mala divna kuca, ali ako vi počnete da maltretirate... Kao pekinezer, reaguje. Mislim, ako vi počnete da maltretirate, neko mora da se brani. I upravo ja na taj način doživljavam tu takozvanu histeriju kod ženskih likova, jer, verujte mi, ne bih mogla da kažem ništa drugo što sam, danima sam istraživala, da se vratimo na to, znači, nije lako u našem gradu ni naći u knjižari Ibsenove drame. Treba da se poruče, Geopoetika je izdavač i ja preporučujem od srca da svi imaju to kod sebe i da ih pročitaju. Nije jedino ova drama ta koja govori. Ja ću ponovo se vratiti na sam početak karijere Nebojše Bradića. Nebojša Bradić je svoju diplomsku predstavu Nora, takođe Ibsenova drama, postavio na scenu... Nora Ibsenova drama. Tako je. Kao dete se gledao Noru u Narodnom pozorištu. Da, to je bila režija Nebojše Bradića. Da, davno. Tako da ne znam koliko si razumeo, ali to je ta tema i to je ta priča. I posle Bradića nikada više nije postavljeno kod nas. To je ta Nora iz tih, od pre 30 godina, ako se ne varam. Da, to je Ibsenova Nora. Eto sreće, sećam se Nora kao da je bilo. Evo, sad uživamo, Bradić ostvaruje neki veliki uspeh sa svojim cigularom ili violinistom na krovu u Sofijskom pozorištu i nadam se da će i naši cigani koji gostuju, ja mislim, večeras da postignu. I otvara se puno puteva saradnje kad je kultura u pitanju kroz kulturu, jer šta to znači ako ja moram to da pomenem, zato što to je svuda nešto normalno. Kad živite u uređenoj zemlji, ja ne kažem da naša nije uređena, niti uopšte želim da komentarišem politički, ali govorimo naravno o našem standardu. A da bi profesorka Ana Furs došla u naš grad, bilo je dovoljno da joj ja kao urednik pozorišne redakcije i potpiše moj direktor, pošaljamo pozivno pismo Niškog kulturnog centra. Njen fakultet je platio karte. Divno. Tako da... Bez troška, što bi se rekla. Pa dobro, mislim, kažem vam, to je nešto normalno i svakome bi trebalo da bude čast i da vi otputujete. To govori o njoj i fakultetu. Naravno, to govori o odnosu koji imaš prema medijima, prema, znači, kulturi, a to je ono što nas povezuje. Zašto? Možda vi napravite dobru saradnju sa Anom Furs kad napravite intervju. Ja sam kroz intervjue i preko ovoga saznavala o njoj, šta radi, kakvi su to mali ulični performansi koji zaustavljaju ljude i pravi vam, brate, jedan predivan ugođaj i katarsu. Tako da, eto, tu ste, izvolite i verujem da ćemo samo naučiti od tih Engleza koje ćemo imati. Petak, prvi događaj petak, 17 sati, amfiteatar Filozofskog fakulteta, predavanje namenjeno studentima, ali svakako biće otvoreno i za sve zainteresovane. Zato smo i stavili amfiteatar. Henrik Ibsen, dakle, Ana... priča, Ana Furs priča o histeriji ženskih likova. Dan kasnije, u subotu, 20 sati, ponovo radi muzički klub 81 na sceni Niškog kulturnog centra predstava Žena More, takođe Ibsena, sa Anom Furs, je li tako? I Maju Mitić.
Maja Mitić je naše, Majo Mitić, da. Ali ona je... Prevod sa engleskog na srpski se radi uveliko. Ne, ne, ovo je premijerno izvođenje predstave. Premijerno izvođenje. Na našem jeziku. Mi se mi završi, odmah reaguješ. Naša je Maja. Pa dobro, dobro, ali mislim, ono, samim tim moramo da se naučimo još nešto. Tako je. A to je da ne treba da nam neko drugi... Da stavljam neke drugi likove ispred naših, je li tako? Pitaju me da li sam bila isprovocirana time kada ovi svi čestitaju u trenutku velikanu našem Perici Donkovu, nagrada politike jeste za čestitanje, velika izložba u Beogradu, ali ljudi, mi Donkova godinama poznajemo i znamo koliko je veliki, a u ovom času se skreće pažnja. I sad, eto, bravo. Ja sećam pre 15. godine jedna sjajna izložba u galeriji u Tvrđevi, Perice Donkova, i sada čitava priča, nagrada politike, imaju oni izložbu u Beogradu, i sada na sva zvona, imam nekad utisak da nama Nišlijama treba da nas pohvale negde u prestonici, da kažu nešto lepo o nama, mada je Perica naš Nišlija, njega volimo, čovek iz Čaršije, da oni nešto kažu, da je on tako veliki, i znači da bi mi rekli, ej, ali ovo je naš, stvarno je veliki umetnik. Imaš neka taj utisak? Nažalost, da. Ja sam iskreno isprovocirana time upravo uradila nešto što treba da... Samo trenutak, da zastanemo. Upravo na direktnoj telefonskoj liniji imamo gospodina Dragana Agatunovića, načelnika sektora kontrole poreske uprave u Beogradu. Jedno važno pitanje, važna tema, dakle, ono o čemu smo poslednjih dana dosta govorili, rok za plaćanje mesečnih obaveza po osnovu poreza i doprinosa za obavezno socijalno osiguranje za januar 2020. godine ističe 18. februara. Još jednom će poreska uprava podsjetiti paušalce na zakonsku obavezu. Gospodine Agatunoviću, da li se čujemo? Da, da. Dobar dan i dobrodošli. Hvala što ste se odazvali našem pozivu. Dobar dan, hvala. Da pozovemo još jednom paušalce na ispunjenje zakonske obaveze i malo pojasnimo o čemu je reč. Tako je, od 1. januara ove godine je nastupio nov sistem, unapređen sistem oporezivanja za paušalce, znači poreska uprava isključivo donosi rješenje u elektronskom obliku i isporučuju poresko sanduče na portalu poreske uprave. Poreska uprava je za sve obveznike, za sve postojeće, polovinom januara već donela i postavila ta uručenja na portalu. Za preuzimanje tih rješenja je potreban kvalifikovani sertifikat. Ukoliko obveznici ne posjeduju sertifikat, mogu ovlastiti bilo koje drugo lice, mada smatramo da je nabavka sertifikata vrlo jednostavna i može se nabaviti u VUP-u, Privrednoj komori, Poštama Srbije i još nekim sertifikacijnim telima. Danas je krajnji rok. Ono što mi se istači jeste da danas ističe rok za uplatu januarske rate po osnovu poreza i doprinosa za sve preduzetnike, pa i za preduzetnike paušalce. I ovim putem podsjećamo obveznike da su u obavezi da preuzmu rešenja o poreskoj obavezi za 2020. godinu, koju još jednom podsjećamo i napominjemo da smo isporučili još u polovinom januara, znači mjesec dana pre nastanka poreske obaveze. Naravno, obveznici mogu vrlo jednostavno pristupiti, preuzeti ta rješenja, mogu proveriti na sajtu poreske uprave, poreska uprava objavila javno dostupan kalkulator gde možete unosom par elemenata označaja za oporezivanje dobiti informaciju o nivou poreskih obaveza na mjesečnom nivou. Tako da, šta možemo još reći, sve to što sada pričamo i o novinama i možete pogledati na sajtu Poreske uprave, možete se informisati putem kontakt centra Poreske uprave, u nadležnim filijalama Poreske uprave, postoji na sajtu i video uputstvo kratko o načinu preuzimanja tih rješenja, tako da smatramo da smo značajno pojednostavili postupak, uprostili, automatizovali, smanjili troškove svim učesnicima i strankama, obveznicima i poreskoj upravi. Znači, eliminisali smo papirnu formu obrazaca,
tako da od ove godine značajno pojednostavljeno poslovanje sa poreskom administracijom. Šta, gospodine Agutinoviću, ako neko ne stigne danas da završi, mada postoji rok, na udaru je zakona? Ukoliko i ne preuzme rešenja, svaki obveznik ima obavezu po prošlogodišnjem uvećeno, po uprošlogodišnjem rešenju mu je naveden broj odobrenja za plaćanje ili poziv na broj za 2020. godinu, a svako kaže može na kalkulatoru na sajtu Poreske uprave da proveri koji je to iznos poreskih obaveza i da izvrši plaćanje do dana. Znači, na više načina mu je omogućeno izmirivanje poreske obaveze. Mi kao Poreska uprava ne vidimo problem u tom načinu elektronskog komuniciranja. Naravno da smo kao društvo okrenuti daljem razvoju digitalizacije, automatizacije postupaka. Moramo da smanjujemo i troškove, smanjujemo administraciju, na taj način prelazimo na elektronski način dostave dokumenata i vidimo da je veliki broj preuzeo rešenja, ne vidimo neki problem u tom načinu dostave. Hvala vam, gospodine Agutinoviću. Hvala nam na javljanju. Želim vam prijatan dan. Ljiljana, još jednom. Dakle, subota 20 sati, predstava Žena Hvala more. Hvala puno, inače moj tata plaća porez, tako da ja tu nemam. Dobrodošla informacija za sve paušalce. Hvala puno, vidimo se i nevljivo ćemo do petka. Naš cilj je da bude amfiteatar, odnosno mala scena, odnosno scena NKC-a puna publike. Karte se kupuju kako? Naravno, meni je još mnogo, mnogo važnija reakcija koju ćemo dobiti, pa vas molim da i tu odvojimo malo vremena, jer kad nešto želite da pokažete, upravo je pozorišna publika najbolji kritičar, a ne mogu da preskočim, moram da vam oduzmem još par minuta, jer ovo su se stvari koje su se spontano dešavale, zahvaljujući dobrim kontaktima, interesovanju, mi ćemo dobiti i njih troje koji će doći istim autom pozorišnih kritičara. Žele da pogledaju predstavu, dobrodošli su, ja još imam zadatak samo da im obezbedim da se makar pokriju ti troškovi putni benzina. I radujem se, naravno, što će ljudi koji dolaze iz Beograda. Pa da, dolaze iz Beograda, ali u svim zemljama uvek se vraćamo na to. U Beogradu jeste, kao i, kažem, u svim glavnim gradovima, jeste najveća koncentracija, ali to ne znači da mi nismo tu, da sve to možemo da pokažemo i našoj publici i brate, moramo da se povezujemo i sa tom divnom Sofijom i ja zaista sve čestitke našem pozorištu koje sada dobija... Trenutno je u Sofiji. Da, znam. A večeras na sceni Cigani letu u nebo. Tako? Tako je i navijamo za njih i drugo i predstave koje se igraju u Beogradu su sa jako puno pohvala. I dobro, mi svi znamo da je Aleksandar Mihajlović Miksa jedan vrhunski glumac i ne treba da nam se kaže da i pored toga što je sjajan dramski tekst, ja sam beskreno zahvalna, među prvima sam ga dobila na čitanje. Znači, ljudi, mi imamo velikane, ali moramo mi da ih poštujemo i da ih cenimo i to nam je najveći prijatelj. Hvala ti. Reklame, a potom Vecko Radojković najavljuje jedan sjajan koncert u Nišu koji je u petak uveče. Uživamo još jednom više prolećnom nego zimskom februarskom danu. Gledamo se ponovo sutra od 7 do 10. Prijatno i svako dobro.